Ne boj se. Pa nije ni čudo što ih zovu srpski Maldivi. Da se skupamo. Da vidimo kakva je voda. Evo, uspjeli smo da naduvamo flamingo. A brzo begaj, evo ispred tebe. Ovo je putić prema kafiću. Jako si. Da, nema školjki uopšte. Što je kao da je bambus, ali nije. I evo nas. Onda ne možemo da ga nateramo da krenemo kući. Dobar dan, dragi naši, dobrodošli u novi video! Nalazimo se u Sremskim Karlovcima, na Dunavu. Da. I krenuli smo na... Čang Čang, ne znamo kako se zove. Da, kažu srpski Maldivi, srpski Tajland. Znači, to je ostrvo i okolo je jako lepa priroda, pa idemo da vidimo. Htjeli smo još i pre, evo sada konačno. Sad se ukazala prilika. Idemo da priđemo Hoćemo sa kucom ovom. Hoćemo i kucija da vodimo. Idemo da vidimo. Idemo sada u Čarda pod Ladom, Platana. Tu ćemo da nađemo prevoznike. Rano je ujutru, 9 sati, poranili smo pre gužve. Aha, pa nisu premali, da. Evo ga, našli smo prevoz, 250 dinara je po osobi u jednom pravcu. Što i nije nešto ni previše, ni premalo, onako neka okej cena. Krećemo se, sad će Čika da nas vozi, ne brini se. Vidi da se vozimo na vodici. Je lijepo. Da. Ne boj se. Ovo ima dosta jezera. Lijepo je, vamo je hotel Dunav. Lijepo je. Lara se inače boji auto. Evo, približavamo se ostrvu. Lara je dobro, ne plače. Ovaj čovjek što nas prevozi, njegovo ime i prezime. Kako se zovete? Velimir. Velimir, dobro. Evo nas, približavamo se. Stigli smo. Opet, kad se budemo vraćali. Ajde, mama ponese. Ili ćeš sama? Ja te zovem onda. Kako vam se čini? Meni izgleda super, Lara ne odustaje od čamca. Prvo se bojala jako, a sada čeka Čika da ode. Maši Čiki. Nećeš, dobro. Ajde, mama te uzme. Lara, šta si rekla? Wow. I šta si još rekla? Ćao, čao. Kaže Lara, wow, lepo je. Pa nije ni čudo što ih zovu srpski Maldivi, Tajland i ostalo. Predivno je. I što je super što smo mi došli radnim danom, rano ujutru. Nema gužve, uživancija. Idemo da se kupamo. Da vidimo kakva je voda, Deja i Lara su već tamo. Pesak je predivan, predivan. Nema školjki uopšte, što je inače tipično za Dunav, da ima previše školjki, da se isečemo. Ovdje je prelepo. Znači vi da bacite na nogu. Dečki, topla je voda, da, voda je odlična. Ok, zavisi koji je dan bio. Dejca je našla nekoliko školjki i ima malo. Vidimo i Školjka Island. Školjka Island. Pogledaj. Evo. Jao, divan ti je Školjka Island. Što radite? Tata pokušava da naduva flamingosa. Ajde.
A da smo znali da ćemo putovati sami ovim čamcem, mogli smo ga doneti naduvanog. Nego nismo ga htjeli doneti, misleći da neće biti mjesta za njega. Daj, duvat ću ja malo sad. Dobro, prvi put. Mijenjat ćemo se. Nocat ćemo u vodu. Evo, Ajde, znaš kako je prelepo. da, zvuče. Voda, topla i čista. Ćemo ići zajedno? Zima vruće. Ne, topla, vruća. Da, lijepa voda. Da. Evo tako struva. Ti bi da tata naduva pa onda da ideš. On čeka flamingo sad. Aha. Potrajeće ovo, čekaj malo. Evo, uspjeli smo da naduvamo flamingos. Bravo, tata. Jesi lipsao? Ja sam samo da legnem sad. Sad ćemo doručkovati. Poneli smo nešto da ručkamo, nek se malo poigraju. Ribicice, kako su slatke, jesi video? Pa brzo begaju, evo ispred tebe, evo jedna tamo. Vidi. Vidi, evo je Noki. Pa brzo begaju, ne vrijedi. Ja Deja, što imaš motore? A baš je sladak flamingos. Flamingosa smo donijeli iz Švedske još prošle godine. Flamingos nas je čekao u ormaru. Sve ove godine. Da. Prošle godine, ja mislim. Flamingosa pa onog bika pa... A bik nas čeka i dalje. Imamo onog bika za jahanje. To čeka bazen. To tata moramo bazen da napravimo. Pa da, i flamingos isto, pa se lepi. Idemo! Vozi Deju! Mogu samo da spadnem. Evo ga noca. Ajde, Lara, ko će te gura? Bravo, Lari zanimljivije da gura nocu. Deja i Novak flutaju na flamingosu. Ne brinite se, tu je pličak, tata i Petar su blizu. Ekipica se vraća, okupali smo se. Ćemo konačno da ručkamo. Malo Poneli smo neke sendvičiće, ukus peska, kukuruze. Njam, njam. Se okupali vas dvoje. Lalo, balice imaš, čekaj. Lara je vidjela hranu. Ne, ja si ti crkla. Nemoj ga sreću, Pecona bi taj čop sticks. Lara bi tu tvoju grančicu da jede sa njom. Djaj. Ovo je putić prema kafiću. Šumica je predivna. Okolo su sve ove vrbe. Deluje kao da je bambus, ali nije. I evo nas kod kafića. Mnogo je slatko. Wow, lijepa slika. Ima puno lijepih slika.
su slike na prodaju, jesu izgleda. Da vidimo. Aha. Ne pišu cene, ali izgleda da su na prodaju. Prelepo. Šta je to, Laro? Curi krv. Ne, to je samo slika. Nemoj samo dirati. Kako je ovo istinito napravljeno, pogledaj. Ovo je ovdje Deo. On kao da stoji ispred tebe. Dobro, realno. Realno. Šta ima tamo, Laro? A vidi, ovdje je neko napravio sebi neku kućicu. Super izgleda, nećemo tamo, Lali. Ovdje se loži vatra, mislim da je jako cool uveče ovdje kada se loži vatra. Pa nema slajica. Aha, toalet je tamo. Kroz šumicu. Ovdje kroz šumicu je isto lijepo za prošetati. Ima dosta kamperskih ovih nekih šatora, odjeljenja. Ne znam kako bi to nazvala. Jednostavno, ljudi samo dođu i zauzmu. Ništa posebno se ne gradi od trske. Evo ovako izgleda. Stave se neke ležajkice i to je to. Pa da. Što je cool, mislim. Ovo je free ostrvo. Da. Može dođi ko hoće. Da provede neko vreme. Da se stavi šator. Naravno, smeće svi pokupe. Vidim da je lijepo čisto. Nema nikakvog smeća okolo. Da, pokupi se za sobom kad se završi. A baš je uživancije. Fin lepa je priroda i nema nekih komercijalizovanih objekata ili nešto. Nema, da, samo ovaj jedan kafić. Tako i treba da ostane. Ti je lepa, Lara, ovdje? Da. Češ da ostanemo jeti? Pavam ovdje. Ne. Aha, dobro. Hoćemo kući? Da. Ne, da. Mogli bi. Uživali smo se, mi smo došli jako rano. Sad je već podne. Da, i prvi put je, pa ćemo za drugi da se pripremimo i bolje možda. Malo više hrane da ponesemo. Da, samo to je. Što ne možeš? Ljali je jako vrućina. Smorila se. Malo je prošetamo. Pa ćemo da se pakujemo kući. Okej. Pa ja, vidiš kako je lijepo ovdje. Ostavila sam Laru kod tate. Izigrali smo se. Pesak je vreo sada. Ne može se gaziti uopšte bos. Tako da sam ja uzela papuče. Idem pod Novaka i Laru. I da krećemo kući. Lepo nam je bilo. Drugi put ćemo doći malo na duže. Sad danas idemo još kod Miroslavih roditelja. Novak ima poslepodne šišanje. Tako da idemo sada u Čortanac. Si izigrao? Da. Ili jako si. Još je sad bilo lijepo ovih zadnjih minuta. Aha, ti ideja i Nono ste se izigrali. Da. Malo u Da se dubinu. ja malo naljutila. I ja sam se naljutila što idete u dubinu. A nije duboko. Mislim, nije jako duboko, ali Dunav je opasan. I onda Ne nosi. nije dobro ići u dubinu jer Dunav nosi Petre. Ali dobro. Da. Nekad i mi roditelji možda malo preterujemo. Poneli smo sve, spakovali smo se. Da. Peci se ne ide. Ne, jako lepo. Peca inače kada trebamo negdje da idemo ne možemo da ga nagovorimo. A kad dođemo na to mjesto onda ne možemo da ga nateramo da krenemo kući. Da, zato što mi se svidi, onda i tako bude lepo. Jest. Stigao je naš prevoz. Sjeli smo. Idemo. Kaže Lala boji, ali neće Lala boji. Samo pinta nova, ta je zemlja. Da. I jasno, potaknem tamo. Ljudi ga je paradajzna. Ovo je živio u prvo da leti. Živio bude u
Bilo lepo? Ne bojiš se više? Sad opet idemo. Da, sad će Čika opet ponovo vozi nekog drugog. Nole je bilo dobro? Jeste. Dobro. Ne si uča. Šta si pobego? Da vidimo najbolji rad. Malo pesmi. Lara ne ide kući. Laro, idemo! Ona bi sad ponovo da se vozi, sad se oslobodila. Nole je već krenuo. Dobro je. Šta ste vidjeli? To je Roda. Kaži Roda. Rode na banderi. Pa da, toga nema u Švedskoj. Kupili smo babi i dedi vanilice, ali evo. Sve smo pojeli. Imamo sladoled i banane. Imamo sladoled, da. Kod kuće smo, lepo smo proveli jednodnevni izlet. Da, jeste, bilo je odlično. Naučila sam čak i kako se kaže Koh Chang ostrvo. Treba ga posjetiti definitivno, dok su još ovako topli dani i lepi. Da, i dok nije došla voda, jer nekad u augustu zna da dođe voda, ali vidjet ćemo, zavisi od Dunava, od vodostaja Dunava. Dosta je plitko za decu i to je ovaj, za sad to je fino, dosta ima peska, super je. Hvala što ste pogledali ovaj video, lajkujte ga, zapratite nas, a mi se vidimo sljedećeg puta. Svako dobro, čao!